Natalija Stamenković nam dolazi iz Vranja, ima 23 godine. Prvi put je na sceni Zvezda Granda, student je Filološkog fakulteta srpskog jezika. Pored mene se nalazi Natalijin momak i Natalijin brat. Ako te ona odbije, prva pesma, Ceca. Ne vidiš dalje od nje, sav si se predao, o kad bi mene neko tako gledao, tužan je tvoj život s njom, kasno si shvatio, o kad bi sa mnom neko toliko patio. Ti ovo moje i kada ona odustane ja ću još da se borim, ako ti snove uništi ja ću da ti ih stvorim. Bravo. Kaže bravo, kaže to brat, kaže bravo. Za sada glasova nema, evo ga jedan panik koji klizi od strane Dragana Stojkovića. Ne znam da li ovaj anin isto važi. Ako te ona odbije, tuge neka nas pune. Da, to je taj zvuk koji niko od nas ne voli, ali moramo da ga upotrebimo kada je, kada mu je mesto. Nažalost. A izgleda, nažalost, da je ovog trenutka bilo to mesto za tebe. Natalija Stamenković iz Vranja, 23 godine tako imaš, je. Dobro nam došla. Čini mi se da si prvi put, ali ti me ispravi. Prvi da. Put sam ovde, tako je. Dobro. Čime se baviš, da li pevaš? Pa bavim se pevanjem, tako je. Pa šta beše, šta obili Natalija večeras? Nešto, da. Pa ima treme, mislim, normalno da. Prvi put sam ovde na sceni. A ne znam što si ovu Cecinu pesmu ovaj, izabrao. Ceca ima toliko fantastičnih pesama. Šta ova ne valja? Ne, nisam rekao da ne valja. Teška je. Nego teška je, nije takmičarska. Znaš koliko ima Ceca takmičarskih pesama? Fantastičnih, verujem. Vrcavih, brzih. Da, ma da. Negde sam se vodila time da ova pesma nije bila u takmičenju nikada pevana. I ja lično volim tu pesmu, možda ona meni ne leži, ali nekako ja u sebi je osjećam i eto, zbog toga sam imala želju da je otpevam ovde, iako se nije slavno završilo. I neće biti pevana više. Da. Ništa, Natalija, ajde, da vidimo, možda sledeće godine, to je to, šta da radimo. Žao mi je, slatka si, lepa si, ali... Hvala na pokušaju i na objašnjenju, ali to je to, nije bilo dovoljno dobro, zato idemo dalje da bi bilo tako.